Ja vetar naziv je prve zbirke pesama mladog Piroćanca Nikole Blagojevića koji je gost današnje emisije. Nikola, hvala ti na vremenu. Hvala vama na pozivu. Da. Nikola, još uvek si srednjoškolac i pretpostavljam da jednom mladom čoveku i te kako znači kada objavi zbirku pesama. Tako je, veoma sam ponosan na svoju prvu zbirku pesama. Idem u četvrti razred tehničke škole, igram u prvom folklornom ansamblu Doma kulture i u slobodno vreme se bavim pisanjem i glumom. Svaka ti čast, sve postižeš na vreme. Šta, u čemu je tajna toga? Dobra organizacija? Pa dobra organizacija i uglavnom uvek morate da imate pomoć od svojih najbližih i svojih prijatelja. Da. Kakve su ove pesme među koricama zbirke koju si nazvao Ja vetar? Knjiga se sastoji od 57 pesama i podeljena je u tri poglavlja. Prvo poglavlje se zove U njeno srce glad satena, nit je moja upletena. Govori se o ljubavnim problemima, ljubavnim poteškoćama. Drugo poglavlje se zove Čemer pusti ljudi moji. Govori se o udarnim temama kao što su prolaznost, bol, patnja, bog, tako neke teme. Onda treće poglavlje se zove Usporilo i slanceto još te ne izlazi. To su pesme napisane na dijalektu. Gde pronalaziš inspiraciju? Vidim sad iz ovog tvog odgovora, tu svakako jeste i ljubav, ali i sve ono što te okružuje i kroz svoj rad ti čuvaš i ovaj pirotski govor, jer je ceo jedan deo ove zbirke posvećen upravo pesmama na dijalektu. Pa mislim da čovek ne može da bude tikva bez korena i mora da zna odakle potiče i odakle dolazi. Tako da, eto, u prvoj zbirci želim da naglasim da sam ja Piroćanac jer sam ponosan na to. A inspiraciju pronalazim u situacijama koje mi se iz dana u dan dešavaju. I svaka tema koja me dotakne, ja napišem pesmu. Kakvi su komentari bili drugara iz škole, najbližih, profesora? Komentari su uglavnom, mislim za sad su sve pozitivni. Uglavnom se na početku kolebaju da li da uzmu zbirku ili ne, ali kad uzmu oduševe se. Kada govorimo sada o tome koliko je teško da se objavi jedna knjiga, kakav je bio tvoj put do objavljivanja ove prve zbirke? Put je veoma težak. Prvo, pisanje zahteva dosta posla i dosta napora. Pisao sam ovu zbirku oko 2 godine i postoje mnogo pesama koje nisu ušle u ovu zbirku jer sam mislio da nemaju nikakvu umetničku vrednost. A dosta je i posla oko same realizacije knjige. Ko ti je pomogao oko same realizacije? Moja razredna profesorka srpskog jezika i književnosti Ninoslava Tošić je uradila lekturu i korekturu teksta. Recenziju je napisala profesorka srpskog jezika i književnosti Branislava Petrović. Korice je uradila moja drugarica iz odeljenja Ana Janačković. Tako. I imao sam dosta beta čitaoca. Da. Dakle, imao si pravu podršku, a između ostalog, profesorka Branislava Petrović koja je pisala recenziju o tvom radu kaže da nas tvoja zbirka vodi u šarenoliki mladalački svet satkan od snova, sete i čežnje. I joj možemo sada da čujemo jednu pesmu, eto, iz tvoje zbirke. Iz kog je dela pesma koju ćemo čuti? Iz dela U njeno srce glad satena, nit je moja upletena. Pesma se zove I ponoć i veče. Da čujemo. I ponoć i veče. Na rubu sveta stojim i plačem, ali ne znam zbog čega. Nisam siguran ni zašto mi je hladno i drhtim, valjda zbog zime, snega. Pa se setim i bude mi jasno da drhtim i plačem, jer si uvek volela njega. Kada si počela zapravo sa pisanjem i koliko su ti eto i profesori pomogli tokom školovanja u nadograđivanju i tvog talenta i samog stila? Počeo sam u drugom razredu srednje škole, nekako tad sam imao najveću inspiraciju, a dosta mi je pomogla oko umetničkog stvaralaštva i
pesnikinja, ispisateljica Nataša Panić iz Pirota. Jel sada, kako se piše pesma? Eto, da pitamo jednog mladog autora, jel ti namenski sedneš i napišeš pesmu ili je to trenutak kada se desi inspiracija, imaš potrebu da zapišeš? Pa uglavnom dolazi iz inspiracije. Jednostavno, kada legnem u krevet i onda ne mogu da zaspim, ja ustanem i napišem pesmu. Tad je Među javom i med snom je najveća inspiracija. Kako mogu da nabave knjigu oni koji žele? Izdavač je Poeta iz Beograda, je li tako? Da, Udruženje pisaca. Pa mogu da mi se jave na Facebooku, ćirilicom sam upisan Blagojević Nikola. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju, mnogo uspeha u ime ekipe naše televizije i vidjet ćemo se još. Hvala vama.